Dur dur. Dobro, Mandir, donesu sad sa dvije sa e. Daj šutite svi, ja čujem čovjeka. Co Mandir, dojam crta D, E, E, P. Okej. Okay. Gdje to fakat snima? Kaj to bilo sam? Ne. Ček, jesam ja sad u tvom timu? Čekaj. Pa prihvati me. A, jesi pa, sam u timu. Pa jesi. A, invite ovaj debil je ono. Čekaj malo, ja moram update. Isuse, naravno da moraš update. Ja isto update malo, mjesto skin ovo. Marcel i ja, ovoj, odite od halajte. Kaj dva je... Ajmo jedno, ajmo jedno. 2.6, bok te. Ček, kaj je sad ovo, duo? Kaj da sam stisnem tu, bok te jeba? Nemoj, čekat ćemo njih. Dobro. Meni 7 minuta. Doš ti brzo. Meni 6, šoša je gej. Idem otvarat kreditove kaj sam dobio, dobit ću pimpek, mogu se koji? Meni isto šest. Ja ti ja ne brinu, nisam... Meni pet, 48 šoša. Ah! Kaj je to, Flint? A vidio sam nekaj. Krinđevo. Rafaela šošu. Kako ne. Da ne? Jesi ti dobro sa Šoša, ja nisam, kad je ovo sad rekao. Nisam. Nemojte to kad shit ono, ipak smo na streamu. Kaj da, di ste pičkava materina ono, ja na jedan posle škole. Niko ne gleda. Šoša će se biti jedni fan. Zašto onog frara malo kaj centro jer ga bu** u školi? Znaki ga sam svi prcaju na fucking Instagramu? Da prcaju ga, nek mu daju podršku, kao vidio sam. U frajeru sve ga prcaju, gledam upravo mimove o njemu. O kome? Onaj kojac kaj plaće. Kaj plaće i govori kao zašto bulijaju, jel tako šoša? Why are they so mean to me? Za Legos, nisam te čuo. Da, kad se rodiš onda isto za Legos. Pa mama te ne čuje i on, a ne, ne. Koji kurac. Ovdje kad si prepametan, pa ti nije brodo. Joj, šoša. Bog te, u petom mjestu su ljudi počeli igrati puno više GTA. I onda su prestali igrati u... Ja nisam vidio novi update. Pa to što neki update. Doomsday. Da. A mi še voli kura za te GTA je. Hvala Isusu e! Fakat niko više ne jebu tu igru s tim, daj se odrasti. Kaj hoćeš ono, ne igra mi uopće više. Mislim dobro je, okej, okay, ali... Ali isto je loše. A nema, budemo realni. Sjebali su sve s update-ima. Pa tako svaku igru su sjebu s update-ima. Nisu sjebali, nego je to već ono 5 godina postoji i nikom se ne da više. A sfurano je, ono, svi su je previše iz modali hakirali. Niko više ne jebe. Čudi me da je uopće tak dugo išlo. Baš. A mislim, ne kužim kaj bi novo bilo u GTA 6, ono kaj. Ukradeš jači auto. Sad Red Dead Redemption krademo konja. Kaj hoćeš ti? To je bolja sigurno nego GTA. Pogotovo ovaj novi, boje stanje. Marcel, jesi vidio kaj sam te tagao na Face? Ne koristim Face, iskreno. Ne, ovaj, onaj Dwarf Dead, ona igra neka. A, to sam vidio. To ćemo kupit. To već najavljivaju... Walking Dead. Neka, da. Da, Open World Survivor, to će biti jebeno, to uzimam sigurno. Mama, zašto me tegaš u... U ove... Kreme nekakve. Moj muž zove Gonzo, neću ga tagati jer ako se na koju foru dogodi da nešto dobijem, hoće da bude iznenađenje. Ko nas imamo patrone za britvic, Isuse kog boj kurac, daj, ono ide me vriđati. Glovo. My last two brain cells after I accidentally said
Love you to the bus driver instead of thank you. To se nikad nije dogodilo, znači kao ne kažeš ni thank you, ono, liku nego kažeš aj... Fuck off, ono, imaš pokaz, nemamo. Koliko ste pisali ovdje? Kaj si ovo poslao, neki kuhar? Možeš sam dopisat. Šoš je mali kuhar. Upalit. What the fuck? Šoš ima problema. Kaj mama? Pa ništa, zabavio sam se. Fuj. Kaj fuj, a? Ovaj video, kaj si poslao? Pa s kuhar baš lijepo. Ahem, so good! Zakaj je frajer se vrti fidget spinner na šupu? Neće ući, ono, ma nema šanse. Gotovo je za životom. Uj, tako masaj, sve me aro. Kada će lera. Uj, praje. Ali on je dobro. Jučer, ono. Sve kad sam ja gledao, ja mislim, meni se činilo kao da vi ništa niste postigli. Beđelja, homba, starima. Ko da je onaj lik sam poginuo 100 puta i ti si da, sam... Da, da, doslovno, to ti je igrica, da. Kaj si to poslao? Nikad ne znam, kad naučiš igrat, ono. Kad naučiš ići po military base-ovima i odmah ići ubijat, da, on. Onda je fora, sigurno. Što da igra traži skill-a, naš? Pa istina. Još kaj si to poslao, ono ga je tretiran, nego ga lika u stoli. Pam, kaj poštavljam ti? Spicy mimo, ovo šta hoći. E, taj nije loš, taj nije loš. To je bolesno. Ja. Ej. Ej. Bye-bye. Jan si pogledao onog koji je... koji na vodi. Da, predobro. Znači, mogu te lupit sad. Nisam do kraja gledao. Da, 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 da! Ajde, palite! Ne. Bolesno. I come through with helicopters. Kaj to uživo, je li? Da, znači tako bolesno imaju. Pre bolesno. Si vidio onaj od 52 minuta? Jesam, jesam. Da, to je bolesno. Je. Okej, ja sam upalio. Ej! Nice pal. Ej! Janko je bačko. Komandir, imaš kaj protiv? Deep. Jel imaš kaj protiv? Ne, jesi vidio moje ime. Rafa Šoša. Ovaj skrim uništava vrsove. Bog te ide. Ljudi, sjećamo samo na Los Leones. KAJ?! Ne. Nisam čuo! Ja zvuči ko neki soldier, a? Nisam čuo! Hahahaha. I'm invited. Ajde Šoša, jesi nesposoban, jebem te. A ti ne, ti si bolj. Rejban jela čao, vidi ga. Si bolestan! E sad može biti kritik kvačica. Sad napokon možemo vidjeti ko nije redno. Mogu si vidjeti prije u friends listu. Nisam! Ovdje je lakše vidjeti, glupanje. Slijepi ljudi nikad ništa ne vidio. Kaj si vidio? Šta? Kaj si čujo? Kaj se događio? Mm.
Ma nema Jeff. Ja. Ej. Ja. Ja, ja, ja. Ej. Kako biti ono mali reper, ono što više ja, ja i retardirani bas. Lil Shosha. Lil Shosha. Smatuera. Shosha, a ja piši kako se postane Shosha. Što prvo... više ono. Ono. Ja, ono. Oh. Što više feg moraš govorit. To isti feg, ono je šaša, jel da? Ček, Marcel, koju ti školu ideš? Jučer. Faust. Okej. Okay. Fuck, kaj, kaj? Kaj? Kaj mi je s gameom? Krešao mi se game! Krešao mi se game! Krešao ti se game! Krešao mu se game! Dobro, maco, moći ću... Krešao, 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 krešao! Ja, ja, krešao, krešao, krešao! Di ćemo? Di ćemo? Di ćemo? Pitaj si... Hoćete San Martin? Martin? Zaj kad zviđiš ko rupo, po, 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 Azaha. Il Azaha. What the fuck? Check možemo. What the fuck? What the fuck? What the fuck? A tu nek doslovno sve isto izgleda, nek sve, sve. Kaj si rekao? Kaj si rekao? Da ti se izgledaš. Is, frajer. Šoša, u te izdiće napada ima. Ajmo si na plavo, tak žuto, plavo žuto. Može. Ne, ajmo tam gdje nije označeno. Kada pucam man, sada. Marcel, sed... preživit ćeš, valjda, baj. Blizu smo. Marcelu se krešu k njim. Naravno. Shot fuck, shot fuck. Shot the fuck. Evo mafe, sad možemo iskriti kločic. Sad napko možemo vidjeti koji nije. Koliko je to kasnije? Pa sad sam opremo tu. Onak doslovno ekipa ide ovdje. Pa dobro, idemo ove kuće. Idemo dečki, we can do it. Ekipa we can do it. Ne, ne. Ja idem tu preko lojtre, preko ceste, whatever. Kak sam dobio damage-a. Jer se ovdje ne može ući u ovu kuću. Mešim mi to da je ovdje loot sako bolje nego na onoj mapi. Ono, is. Gdje? Zato ja ne načem ko još, ili išta. Tek si došao šta hoći? Evo ga, MK sad ćemo risim na istom mjestu. Ne, ha, ova. Opa, ova, kak se zove? Indiana Jones. Winchester. Da. Kaj Indiana Jones? Kaj, Indiana Jones. Ej, dolazim k vama. Pa dođi. Niko te ne želi. Moralna podrška. Zezam se. Pošto pusti, ne reživit bez mene. Opa, sad ima animacija za otvaranje vrata. Shut the fuck up! Shut the fuck. Kaj nisi još halo? Je. Yeah. Pa, onda bi znala to. Koga sad noko je? Nisam da se skužio. FK ili... Dolazim. Pa dođi. Kakav dobar loot ovdje, bok. Za mene je tako shitan loot da me hoću plakat. Istina. Di si ti jebote? Ja ne mogu preskoći kroz prozor, daj ovdje se ubija. Ti ne daš ti zoveš Rafa Šoša? Ne znam, imao sam inspiraciju. Si ti kurac? Gdje ćemo? Evo tu naprijed ćemo ih malo petat. Ajde malo tu. Neko se fajta tu. Evo ga ispred mene, frer. Kako? Pa tu sam ja. Sad je bio ispred. Hvala. Iko vidi ikoga? Ne, mi smo sad u ovoj kući jedni. Ja sam izvan. Hoćemo se popist?
A tu ispred mene, da, lik je trče dalje tamo prema 60. Vidim ga. Uzi, aj, žuta kuća, žuta kuća. A! Otkud? Ne vidim ga. Kaj? Iznad. Fail. Kako mi se prejao, pederčina. Taman da Marsa dođe. I come through with hell. A dobro. Jer ti mater u pičku i on lupam jebenom internetu, ono. Marsa, jel ideš ti? Evo, ja sam oko tu igricu da se kreše internet. Kad ste umreli? Mada. Spek ti loši, ono. Na, meni, da sam, mogo sam ga ubit, samo da nisam utar dobio. Ja neka, ja nisam, meni se nije dao gledat ko me puca jer sam samo trčio zakon. Jack Paul je najbolji youtuber, ko se slaže? Ja. Zvali su me, idem napisat u 9.50 da idem spavat i onda napišem opet u 10.50 da idem spavat. Znači... Daj tiho ono! Marcele, ajmo. Ej! Jas! Ih! Ja! Jančika... Ne, Šoša, pokvačkaj. Aha. Pokvačkam ti... Šešaru. Kaj si rekao? Ja, ja! Ja, ja, ja. Ma nema Jeff. Kaj? Stara mapa. Kaj se to može dogoditi? Kaj? Stara mapa, bo. To je fakat, kako li? A pa da, neki put se vrati na staru, a to sam i setan. To je sad novo, kao. Da, to je sad ovaj update donio. A vidite, donio novu mapu, ne staru. Ma da, jebim se. A nije loše ovak. Meni je draže ovo, iskreno. Ne, meni je draže ova, ima bolje ona, bolje loot. Nađem gun u prvoj kući, ono. Ma daj, šuti. Meni je bolje loot u onoj mapi, ali ne znam. Kako? Pa to mi, to mi je. Ovdje je ovo više za snajpanje, ono je kurac bio, ovo je bio... Tim, di si ti? Tu sam. Aha, moraš mi ga spalit u bulju. Čekaj. Aj, smir, ne moraš tak bulju dolazit, bok te jedno. To je to, fala. Baš dobro zgleda. Pa šta ti je spriječit ovo? Au, ne. Pa išu tebi u buljagu, ono. Frajer ti ga metnuo u šupak. Hello. What the fuck is that? Nazi gdje sam dugo bil. Shut the fuck. A punički, pohinčki, pohinčki. Oćemo pohinčki. Ne. A nema luta nigdje, ono, di idemo u tamu pičku materi. Pa idemo sve luta to. Zona će biti nama. Ajde, dobro. Mislim, valjda da neće, ali. Fuck me. Better make me sure, gara. Fuck me. Šta je samo izbaciti? Šoša. Da. Još dva tima, ono. Je, možeš vidjeti iz prve perspektive, ono, nutra? Nemoš. A to je prije moguće bilo, ono. Ne, meni se to zgričilo jedno sam. Shut the fuck, Šoša. Shut the fuck. What the fuck? Jaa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 a
Na, jedem sam ovdje kod sebe. Nepoznata mi je informacija. Sami smo... 60 FPS, everywhere are go. Ja, ja se uvijek sima svog shadowa na podu. Boj, tako optimizirano je, boj. Znači, bez zebancije, frajer. Pazi koliko nas je, 60. Kaj? Pon fashion, pon fashion. Pa, treba bit pojera sve. Kurac! Ništa od gana. Frajer, znaš kako brzo mi draga stvari ona? Da, dosno. Kako? Vintores, eto kak brzo. O, a uuu. Šoša, gej. Kaj si rekao? Ovi komentari su tako nepotrebni. Isto bilo prvo vrijeđenje na stavu nečeg izgleda, mislim.
Daj, to je bilo vriđe na osnovu IQ-a, jel da? Šoša. Sad si mu ga zario. Ne, nisi skužio taj high level burn, no, pa ne mogu... U šupak si mu ga metnuo, fraaaj! Tvoj, gdje meni? Znanje, loot, skill, ovo ono, kaj si misli? Zašto je Marcel lootao jedne kuće, ja sam drugo lootao sa Šošom, a... zašto ne? Da ja više loota nađem za sebe? Da pomineš što prije moguće mogu... ja mogu rekli cijeli tim ako ću, nemojte se brinu za mene. Dečki, gađa me, dečki! Imamo Šoša snimljeno. Ja to nikad nisam rekao, nisam ja tiki. Šoša, imamo na streamu. Ajde, možeš. Zvala sam me Tim Šinički, ja sam famous bitch, imamo dokaze, snimano, sve snimano 60 fps. Nije 60, nego je 1080, 60. Već je 69. Najbolje. Šoša, zloto si je već sve, ubit ću te. Kaj mi da kada sam otišao? Kaj već. Opa. To sam ja. Upucnjevi lijevo. To sam ja. Ja nima sam. Upucnjevi lijevo. Ono je sve lootano već. Tin. Tin Šemnički, dođi ovdje ti ga metem u šupak. Dolazi! Tin Šemnički, a.k.a. moram ići sve prvo lootat. Kaj? Kaj. Onda kad nema smisla. Onda kad... Pa pogodio sam zonu. Ma jesi Šušan, stvarno jesi. Svaka li ti čast? Kuješ ono, joke je kad ja jednom kažem, ali nekad ti dva put ponoviš. Well, I'll think about it. Inče Niški, how do you feel today? Are you feeling good? Evo ti jedan. Kaj, Ruben ono. Dejanović. Koliko ja tu luta već imam, e? Koliko? Šta? Neko te nešto pitao? Makni mi se iz kuće. Aj dođi odgovarat. Makni mi se iz kuće. Ko mi je u kući? Koji kurac? Neko ti nije u kući. Nije od nas. Kaj? Halo? Kompo. Halo? Nemoj se što se tera tako! Pa čuo sam korake, bog te jebo. Dolazim, ajde. Ja ti imam tu auto. Mislim, nećemo stići ako ti umreš. I was, daj pokupi boka. Meni treba fucking, ono... Taj shotgun tak veliko izgleda. Da. To se cure kažu. Shut the fuck up! Ti si to čitao negdje, Tin, zato što tebi to nikad nije rekao. Kako dobro si sebe? Gdje se tako ses? Ja se sad linam iz auta koji ima prozor još uvijek zatvoren. Šoša, ajmo. We're making my way downtown, we dead bitch, gonna make me sand. Aj brzo ovak idi, čuješ? Aj brzo ovak idi, jes to dobro vidi? Veš kukurac. Di ćemo nek neko stavi vape, moj. Stavio sam. Koji? Crveni, zeleni? Zeleni. Ček. Vozi što duže, čekaj. Ne, ne mogu... Drifting! Daj mi komandu da mogu bota koristiti. A ne sad, bok te. A sad, ono, u autu smo kaj već. Kaj, moram staviš u... AAAA! Sam da mogu bota obraviti. Kaj se deriš? Vi sam to onaj chat. Ja, ovdje... Kaj se deriš? Mogu. Da. Kaj, samo joina. WOOOOO! OOOOO! Majmune jedan! A daj ne seri! A molim te! A mislim ono... Idemo dalje ili? Pa da. Auto je zapeo majmune filani! Okej. Šoš. Ovo je lutano. Ponavljam. Ponavljam, ovo je lutano. Jedan komentar nije tvoj. AAAAAA! ISPRE MENE! AAAAAA! Tu iza drveta ispre mene! Pucam u nevidljivo. A bomba će me ubit možda. Ja vidim obojcu, basam grenadu. Ti ih vidiš. Tu iza drveta, odmah iza riđa. Jemaj, može neko dignut, molim vas, može mi dignut, jedan, molim te.
Ajde. Aaaa, mrzim ovaj game! Zašto je Ken ovaj na player prvi? Evo, a zašto? Si ih ubio ovaj. Tu desno, tu desno, east, kod Cheda, east kod Cheda. Desno tebe, Šoša. Ili ko je to? Desno. Jan, desno tebe! Ako šekam, ja, jesi li, ja, tu, ja, ja mijenjam si strane. Tu. Ja mijenjam strane, jebri. Aaaa, ne znam ja imat! Koji pro, e? znam, da. Daj, moramo naći auto opet i vozit se da puštim muzu za auto. Ja znam da bi... Ne, više puštat muzu na auto! Tin, Jan... Ajmo Jan gups. Ajmo dalje, ovaj mi se, sviđa mi se ovaj game. Zove se PUBG. I sad ćemo dobiti jednu mapu u desert, pa što da je glupa? Aj ti mogu cisnu te redi. Ja sam tek izašao iz game-a. Komandio, stojiš kao kloša. A karakter mi se mežara u životu, ona. Mama! Opet, Marcel. Magla. Kaj je? Fog. Hajde po crossbow pa šti vidit kaj je fog. Kako je voltanje seksi, ja. Kako? Daj mi ja pišim. Smiri se ti na sekundu. Aj, long čekaj mi, remi, remi. Long shot. Je povorak. Everybody fucking yeah. Jump. Što želiš, presi se tres ispred mene. Jeste pa ja pogodio? Sam... Ne, nisi jer si loš. Kak? Pa ja sam next level, kujiš, Jan je level već kompleta, ja sam sad sljedeći stage. Kak te ne pogodim tako pujdru? Da vidimo kaj je... Pogodio sam te, kaj briješ ti. Ajde, u buljagu sada. Kaj? Shut the fuck? Shut the fuck? Nije se registrirao, pogodio sam te. Gde ćemo? Shelter, ne, ne idemo. Daj, nema se da... na mapi. Jesmo, tam gore smo, evo kaj ste rekao. Gle, postoji samo jedno mjesto gdje, koje možemo ovdje. Ajmo ovdje, ajmo ovdje, ajmo ovdje. Ne, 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 imam plan, ajmo, plan. Ajmo tu, gore, tu, gore, tu. Zaram. Ja, ja i Marcel idemo, ovdje. Da, vi tu. Jan i ti, idu tu. Ja idem s Marcelom, zašto mi je on najmanje hejta od svih. Aj, poginemo, nema veze. Dogovoreno. Ajde, može, ajde. Uglavnom, ja i ovaj idemo na naranđasto, vi ovaj idete na zeleno. Da, jer nas je dvoje, baš jedan. Kaj si ima sad rekao? Daj bilo, kaj, nemoj mi se govoriti. Ti skočio, Tin! O, nisam, fuck, dobre. Ti si... Ti si! Koliko? Je, može malo chill sljedeći put kad se dereš? Ne. Da, deri se tiho, molim te. Uvijek imaj takav shit, ono. Uvijek imaj takav shit. Sad neko sa mnom... Mislim da nije... Jesam ja to zajedno? Rotiraj! Šoša, jesmo sami, ja brim da jesmo. Valjda, šta, nikog ne vidim. Ja bi drugo to... Opa 60 ljudi alive, a ušao onako 90. Sve sam ih istukao već. Ja se te bojim. A kak si ti istukao? Tako izgledaš. Jani, jel si našao... Ne. To jest vidio ikoga. Ne. Yes, našao sam. Kampao most. Ozbiljno. Ako je neko uopće išao na military base sad ne. Na naranđa sam ti je leo 20. Can be useful. Ja uvijek nemam gun, samo da znaš. Nemam ni ja jedan pen, o. Čekaj da crown jumpamo da vidim do ovoj. Ne možeš. Kak ne? A da, više nerem, sam mogu samo ovo. Raskužio sam. Još bolje. Pa to je puno bolje. Pa je, bolje je. Ja sam zaboravio. Ajde, molim te neki gun, ili ću strgati u glavu. Ne, znaš da si loot ovo. Pa nisam, proskočio sam dosta kuća, ono, samo tražim gun. Imam Tommy gun, wow. Imam dva Tommy gun. Te buš mi dao jedan, ono. A ja memku. Daj mi Tommy gun onda.
Gdje je Tommy Gun? Pa dam ti Tommy Gun, ali. Uzit ću si jedan, no. Ma Tommy, daj. A kak niš, nema ovom glupom gameu nikad, ono. Ajde, ciba. To unutra. Unutra, u ovoj kući, ono. Da. Kaj, jedan zna lutu si sa kopička, valjda je već, jel da? A gle, ti si taj koji je prekasno skočio. Dobro, dobro. Ajmo dama na most. Aj. Ima neke buđe za mosta za lutanje, a ima ovo tu. A ovo nema. Gdje ćemo jedan? Idem u Big Shark. Big Shark. Well, no. Kaj je to bilo? Big Shark. Vidim auto. Ne, to su trgani auti, ja brijem. Izvoli. Hvala. Salatice nemam. Daj, salatice, ona. Salatice. A niš to auti, to je strgana. De, niko nije nije uteriš. Fakat niko. Pa brijem da nije, ja nisam nikog vidio. Pa idemo mi. Hoćemo. Kada znam, ako hoće. Pa ajde. I toliko tome kampanju mosta. A kaj ćemo? A kaj ćemo kamput kad nema ničeg? Okej. Okay. Samo ramo brzo, god 40 ljudi živu u ovakvom krugu, okej, okay, sti normalan. Kaj si ti, Catamaran? Opa, DP28. Kaj je to? To je novi gun. Ona je gay, shit. Ona je disk. Ček, šš! Aaa, tačanka se. Vrlo što pucam iz militarija. Ko zna? Ajde mah razvalite. Sam ja tu, koji ima onak 1911. Ja imam Tommy gun. So shut the fuck up. Pa bolj, I'm 11, so shut the fuck up. Tommy gun je najči gun. Kaj je Maki spituje? We are so fucked up. It's unbelievable. We need to find a car. Sad gledaj oko, čuo sam pucnjima odavde, sigurno neko tu, ipak. Paki. Gdje su one velike zgrade, a tu su. A tu je auto. Da. Chill, će, ostavi ga. Dobra, sad znamo dime, gdje će ga označit, čekaj. Ja ću da, hajde. Dobš. Uli, klik, klik, ispred nas. Koji kurac? Lik je lude. Kad tu bio neko? Pa noko me lik. Nisam imao helmet, kojiš. Movej. Lego se, ili? Ne. A vidim ga, vidim ga. Da. Ne bacim municiju. Evo. Evo šemku. Ne treba. Tin. Teši mi. M-ku sam prebacio sada, ako ćeš, ne znam. Pa treba sam okano. Mislim, mislim da će nas zakružiti, ali ništa. Fakat, ne znam. Uopće. Čekaj, čekaj. Okej, gun. Treba si finish, ako je lika. A kaj ti znači umjeti? Fuck off! Please fuck off! I have friends for America. Twist and dope making Fanta. Legacy. Mogu si ih finishat, barem. Da, jebi ga. Ti nijesu, tebi loada ne gravi. Da, jesu. Zaki stoji? Tako dobro optimizirano! Pa je, bolje sigurno nego ovo sad kad igramo prije. Do puta. Skill nije bolji. A mogao si ih nooo ubit, aj! Jebi ga, mogao sam i njega ubit! Idemo, always finish your kills.
A kaj ti mogu sad radi, evo, neko, lek meditira tam kod žute kuće. Bravo. 360 no scope. Level. 360. Jan, sad imaš high intensity na tebi, spectatam te, ako failaš išta, ubit ću te. Ispod dođeš kuku sklada. Kaj je bilo? Tega tebe kuku sklada. Ti dođeš kaj je bilo, a tam meditiraš kod kuće. Aj reload it, Tegan, aj. Sad si mi ga zario. Daj ga reload, daj mamu, unsatisfying. 47. A to wow. Je, ne, to ti je fully reloaded gun, kužiš. Stvarno. Da. Isus ti imate štrem čigicu, je. Kaj to znači šoša? Evo ga. Šta treba znači? Daj reloada! Ne radi ovak. Ne znam kaj ne kužiš, kaj želiš da ti objasnim, ne kužiš? Ma ništa. Kaj toliko magazin ima metaka, čuješ? Da. Isus se bože. In magazin. In magazin. Mira da niko veca. I šta šta su ga tin šemnički meditirao u sred polje. E, zesne su bili šodce i jedna. Ma, okej. Okay. Ajde, prolevi. A mogli ste još kampat most, kaj? Bilo je ljudi tamo. Bili ste vi? I tri nokana i jedan živ. Sada mi ga dao. Pazi, ovo je blizu jedan. To je red zone. Pazi, 513, 513! Nema 500, frajeru, ono što gledaju. Sad, sve znao vas. Daj, uzmi to, Jan. Bravo, Jan. Dobar, uzmi dobar. To u čeku. U čeku. Jan je predobar za šek. Sam spektator, Jan. Gostina, koji taktičar! Ideš, frajeru, intensity gameplay. Level 13 streamer. Ono. Sad ću. To je to, Tim. Sad si zajebao, sad si zašao i trčeš iz polja. Ne znam, gdje ideš. Joina tvoj. Ček. Botovi su offline, Tim. Tri, dva, jedan. Tri, dva, jedan. Ne. Tri, dva, jedan. Šta želiš? A udrop, kad ispada. Nema fucking bota online i ja tu želim puštat nešto. Šta je ovo? Frajer da otkaz. Fuck it, damn. Jan, kak ti ovo zgleda? Boje. Ma, sve Gucci. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang! Mamo ti karamo šupak, nasto novi pupak, I fuck a bitch in a gun name, can never buy no other rank. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Forex, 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 Taru ti smrdi ko šupak. Aj, odi tamo u WC pa gledaj kaj ima. Tako ima ovo. Ništa. Story of my life, I take you home. Fuck you in the ass. Kaj ti hoćeš, Tine? Evo, Tine, meditiranje ti nije pomoglo. Ovo je najbolja kuća s najboljom... Ej, kaj je to? To je kar jebot, to je šadnjan glupi. Karam te... Jesi uzete redot? Eee... Jesi uzete redot? Goko šad gagava, mamu ti jebem u šupan. Ne. Ajdemo. This is the best game! To su Jan! Pa sve Gucci! Sve Gucci! Gupane, Fred ti bio kući, doslovno imao si ga! Aj, kladim se na to da neš dva šuta pogoditi. Dobare, dobare, gledaj taktika. Otvoren je na prozoru, oni njega video, a njih ne. Fred, idite do kuće, idu kući su ti! Oko kući su ti sad. Kako znaš da su... Ma ne vez. Evo ih, vidiš kaj sam ti rekao? Da. Aj samo kampaj ovaj glupi staircase. Iza tebe, gurni. Al ne tak kempat, nek da te ne... Ne tak, stani si uza zid. Stani se i gledaj dok ne... Evo, glupa ne jedan.
dobra, ovo manje! Ma spemaj, dođi, odi spemaj, Jan. Izleti ne, spemaj. Ne, stani, stani! Kakav manijak, e! Isak, ono. Daj da vidim kill cam. E, ali to nije, to je tvoj kill cam, ja mislim. Da, to je tvoj. E, fakat. Da. Hoću ga pogledat sve jedno, mislim najčešće što ti je. Ja isto. Ovaj lik je, ovaj lik. Ajmo. I moj znači držak malo healta! Mogu sam ga dobit, e, aaaaaa! Dakle, sam spremao sa headshotovim. E, znači, jesam dobio okladu svoju. Jedan nije pogodio ni dva metka. Dobiš da pogodio jedan. Pa jedan nije dva. Gle, Jan, e. Ti si jedna osoba koja puca ljude u fucking... u third personu, znači, kaj glumiš ti? Aaaa, daj šuti jebe tema igra dalje. Gle, mora, mora biti kritičan. Zato što ovaj gameplay nije bio quality. A nije ni bio gameplay onom, pošto si ti igra. Šoša, Redija, izglaško da ti je heroine u totalnom kurcu. Znači da... Znači, fakat. E, još kolokas nije imao dobro godinu, kaj već. To kad se furaš bez pokaza, pa ti heroine otiđe. Pa zoveš. Zoveš konduktera. Ej, mjam. Ej, ono, RCD heroine. Add me on Snapchat, Jan B. Swag. Jan B. Swag. Ide knock, ide knock. Oh! Oh, pa Marcelo ovim je. Otpaš će mi kosa, aj nemoj. Ajmo, kaj? U granicama ovo je trnački geto. Ajmo u desnicu mu zadaj, ono. Gaj! Gok tina! Aaaa! Ode ti njonja frajerov, da ja to popravim malo, čekaj. Idemo. Da, lijepo. Napokon normalna mapa. Majku. A sve su... Ja mislim da to jel možeš namjestit, ne možeš? Možeš. Ovdje ješ pod... Ajn stol. Ej, ajmo u George Paul. Ma idemo tam gdje ti ne. Ajmo na školu. Sad si mu ga dao. Ajmo na Rozgok. Ajmo na Ruins. Ajmo na... Ajmo na Povinski, ajmo na Gatko, ajmo na Ruins. Fajor nema tam luta, ono. Ima. Ovdje tudi šoš. Okej. Gle, Gucci King. Spend that rent on your chain. Spend that rent on your chain. Motherfucker. Iskak mi je dosadno. Idemo ubijat ona. Ono kad ti zalega game. Best game of 2018. Zva... Koša, guess you'll die. Kaj, ja ću te ubit sad. Ak ti sletiš, ja ću te ubit. Ja ću se lakat spičkom, ona. Znaš što zasluži umrit? Niko ne zasluži umrit, ti je tako mlad. To je tako... Tako masan. Tako filan. Odi ti ću džubre malo. Čekaj, pa ne govorimo o ti... Dozvod, ti nisam ni spomenuo i ti se triggerao masan. A triggerao si ga. He is paying for those people. A Marcel mi uvijek dogovori da sam debel i masni i filan. NE! JA! KAJ! JAK! Ti ti živiš! KAJ! U nekoj ilu! Ko što dare? Jači! Gle, možda nije istina, ali istina je. Uđu kurac. Spend time right on the machine. Daj mi neko gun. Ili hejtam ovaj game za ovijek, ono. I guess I hate this game then. Isuse bože, mogu dobit gun ono! Isu! Imam sve zajebeni gun. Pogledaj što nemam. Gun. Da. Isto je smiješno Šoše, pa tebi bi trebali dati ono, Pulitzer award. Imao bi ovo u nagradu. To nema veze sa smiješno. Na gradu, o. Kaj si ti na gradu? Jeba Šošu. Šoša, koji kurac.
Znaš, ja to ne znam. Zato što si ti toga ne sjećaš. A daj, nemam nikakav gun! Takvi debili su! A nemoj, ko je to? A kretan si jebeni, koji ti je kurac? Daj, diži sada! Ha, osvijetio sam se za ono danas, moraš priznat. Pa dobra, ja te nisam ubio, sad mi lijepo digni! A ne, al... Ja sam te išao dizat! Da, če... Jebeš, ti je ubio! A moraš priznat da je dobra osveta, ne smiješ me ubit sad nakon ovog. Ako me ubiš, ja tebe, ja s tom neću nikad više igrat, okej? Okay? Samo diži! Ajde, kuni se na svoju majku da me neši. Zavijem, neši se kuni, same digni mi! Ajde, ajde. Neši te ubi! A da vrati mi taj shotgun, molim te! Ajde! Neš tu mi, nisi glup, daj same diži, tebe je škarno ubio! Kad nađu nešto bolje ću ti ga dati. Ja tebe mogu i ostavit, aj, aj, kuni se. Ti si kreten, a ti si kreten, a ti si ono. Ajde, ajde, ajde. Daj, pusti me, idem doma. Daj te diži, di si? A debil, daj je seri, isu seri. Aj, ako mi ubiješ, ja ću te, ja ću tako reći kvitat. Dobro, reći kvitat, ja te neću ubiš. Marco, makni se. A ko je to? Ajme mi da to šoša, jebate. Tako teško jebate. Kud bježiš sada? Zvanči, neću te ubiš. A ti im zađu kroz prozor, kretenu. Imaš hila nekog. Ne. Kroz prozor nije cool. A ti si cool. Ja sam tako cool. Ađu pičku materinu. Loki sam našao Car 98 u fucking shedu. A naš rock and boy, pička materina 98. Zapravo se plaća u sebi sad. Nemam nikakav jebeni gun. Ma to, Forex. Ej, imam jebeni supresor za jer. Sada nemam nija nikakav gun, o. Bravo, dječki, dobar loot. Bojam. Zašto što šore? Dečki, u te gradove si ide kad ste sami. Gle, ja sam vas vodio tam da ja mogu super neći. Mogu si to bar reći, pa bi ja išli super. Da ti kažu, a? E, vidite, vidi tam gdje je loš loot. Da, ide, trču u dropa, ono. Gdje? Nađem, a, vem, neću vam dati, ono. Zašto ste mene ostavili iza, idiot? Idiot. Ja sam idiot, ja bježim od Isusa, Boga, ono. Kog ti bježi? Ajde, seri ga. Kaka, evo ga! Isus Bog! Ajdemo, ajde. Di je frajer? Di je frajer? Ne znam. Gle, my way bitch do cocaine, a da smaka bitch on the highway. Još jedan Forex? HAAA! Daš mi ga da stavim na gun? Na pištolj. Forex. Da, ja. Još li imaš ti gun? Na pištolj da stavim. Da, imam dva. Daš mi jedan. Daš mi jedan, daš mi jedan Šoše, daš mi jedan. Ne. Daš mi jedan gun, molim te. Ovo desno lutano. Molim te, molim te daj mi gun. Molim te daj mi gun. Alo, snap mi se rešao, tako da su mojim followerima isprika što ne mogu biti na vatrici. Aj. Aj fuck us bitch. Razmišljam da te ubijem, ali ne bi to bio lijep od mene, tak da ono. Očko Forex. Ja za gun! Ne volim baš kad je jedan iza mene, kaj je stičao. Bilo nešto ubit jedan ti sve. Zašto nemaš helmet? Zašto si me noko? Ja se nisam imao helmet. Pojeri na north! Zabavam se, zabavam. Nek tu nije ni čuje. Nek tu nije ni čuje. Toliko se ne bitan. Toliko se ne bitan. Dečki. Kujem se kurit. Pa ti sad ne začepiš, ti ne znam. Jo, komandir. AAAAAA! Ko je to napravio? Ja ne. Neko je ovdje. Ozbiljno je li? Ja sam bacio grenade, kaj hoće ti. Idiot, je li to bio grenade ili shotgun? Grenade. Uuu, shotgun je moj! A još jedan put to napravio, ona. Challengeam te na duel. K'o ono puknu se shotgun, nek' odmah kaže, jebo vas. To je kupiš Šoša, jebeni, glupan. Nisam. Jesi. Bac sam, a možda. Nemam i možda? Valja sam, nisam... Ja neko sprozor, ono. Skype, šta? Šta? Moj ime je Rafo. Pokušam biti Šoša. Tako sam gej. Ne, zvali su me Tin i idem sa, vidim da Šoša ulazi u kuću, ali idem sa suprotne strane ući u istu kuću. Šoša, kojih ti problema imaš, bok te. Znaš bi ušao u moju kuću? To nije tvoja kuća. Jer je nemaš. Bila je moja kuća, prije sam ušao, šta ću.
U, dečki, naš sam pun kurac ema, oče. Ti problema imaš, ja sam ušao u tu kuću. Ti... A ti si imbecil. Pingu, on je Pingu. Recimo da je Pingu. Nisi od sala vidio di ulaziš u kuću. Sad si mu ga... Neko našao Leo Hian helmet. Ja. Jel' nutra? Ne, ja sam ga uzu. Tiskal, bare nešto. O, da. Pa ja imam Forex, a ti mene nisi čuo jer si imbecil. E, Marcel. Kaj? Daći ti onaj shotgun sada. Ne treba, imam ja svoj bolji. Tu je level 1 helmet. Jer ipak moj pa je bolji, kužiš. Ljibo, a. Zakaj nisi uzu ovaj boot trainer, kaj si ti retardiran? Ovo se bila suvišna rečenica. Gojga! Znači kaj sam rekao? Opet to napravio! Nauka ću te, frajeru! Nemo! Aj! Pazi bomba! Pazi pojeri! Opet. Da trčite, to je ges, jete. Pa kaj znam kaj je to? A ti si ges, ono. Pogotovo kad te iz serije ti, no. Što, jedan flash i ono, odi ti helmetom. Goje baju, kak si išao ta oružja, ono. Ja sam tu jaka trčan sa dvije sačmarice. E, ako ovo noka nekog, ja ću biti... E, sad pretjeruješ. E, sad pretjeruješ. Sad ste rekli svima, je bok kući, da ćete nas jebat. Klejma, ja sam s tobom u timu. Prebog debilu. Ja prođu prvo. Aj sad nemojte ući u moju kuću, please. Bro, Marcel. Jesu se bužuju. Dobar dan, ja sam iz pošte. Overseas. Dobro, koji kurac sad ulazite u moju kuću? Overseas. E, neke za shotgun, to. Kaže lik koji uvijek uzme nekome. Ma to, DP shit, ono. A dobro, koji su... Ti Marcel, zašto si ušao? Jer sam pošta, eto znaš. Ako meso hoće M-ku, tu mu M-ka. Svarno? Neću mu dat metke, da. Koja M-ka? 16. M-ka 16 bio. Imam to. Kaj bi ti M4, a? Tu je još jedan DP28, uzao sam metke tako da se možete jebat. Neću, imam M-ku. Koji metke koristi DP8? 7.62. E, to mi to mogu ja uzet onda. Ja bi Forex. Koji gun imaš? Akice. Ja dajem to skup. Gdje si zvagio, Matiš? Ko treba tu skup? Hvala. Zbagijem, zakucu sam se u kuću. Kojiš, ovisi o vama ko će u bagi. Jak me neko noka, ubit ću vas u real life. Čuješ? Janja, treba tu skup. Ne, imam Forex. Zašto si skočio, ko idio? Čekaj da se to nokam s ganom. Nemoj. Dobro. Kotor je ovdje, Nemoj, makni se. Ja ga im na aimu. Gdje ćemo dalje? Zaki imamo ti mateove kojima nemoš, koji se bojiš više nego ono enemija. E vidim ulaz tam jebote, daj zajebi ovo. Pa idem ja pod njega. Aj na bagi, aj skoči. Neću. Ne ti, tebe nikad nije zvala. Dobro, sa što kapi. Kako dobri zvukovi je. Pa bolji si nek tvoja susjeda, sigurno. Čekaj, Janči, čekaj. Janči, tebi ću dat ges, alo. Janči. Daj meni, please. Imam ja već ges. E, čuješ, alo? Beži Jankec, cuk ti pupo, beži Jankec. Ne, kak si ti glup? Šao da te opuca sada, čubredno. Nemoj me nokat. Ja nemam heala. Jebem ti mate. Daću ja vas, ne brin. Jebem ti. Jebem ja na velebit. A mi biješ ošo. Ejo se! Što ti ideš? Ja, bacio sam ti, alo. A fala, ono. Kako ću ja sad poginut bez veze ste vidi debili, ona. Ti si mi stao na put, nisam te ja. Da, ja sam kriv što ti ne znaš vozit. Da. Beži Jankec. Aj dođi da te ubijem. Evo doći ću pizdo jedna, evo dolazim, ajde jedan. Kantera. Sbaja, ja bi mogu isto sa tim igrat ono. Šoša, ne budi idiot.
neću vas gađat, neću, ajmo ne. Ej, Marcel. Ajmo ne i gađa me. Ja ne gađam. Kaj? Bilo nisam tebe gađa, nisam toliko imbecil da te promašem s Forexom, najme diži jebote. Da jesi, fullo si ga sa Forexom. Bićemo realni. Marcel, ti treba heala. Fullo me. Ne treba. Imaš first. Ne treba mi. Ja ti first aid. Ajde se odjebite ono. Ko puca to? Ne, ajmo se fakat ne ubijati. Ajde, ko ima prigušeni ovaj kar, ajde. Ko puca? Niko. Neko nas gađa. Neko sigurno. Nas gađa. Da, 100%, mene. Kojega? Aj čio ono. Ti si me fraru gađao s tim stranim na leđima. Al te nisam... Jan, jel ti treba heala? Nisam te gađao za pusto pokret, treba! Daj šuti, neko puca, ne znam. Jan, jel ti treba heala, Jan. Da, treba mi heala. Dođi ovdje. Ne znam, otkud puca lik. Thanks. Da je prvi način da puca lik. Refuelo sam ti, vozi ti. A niko ne čemo, nikak nisam čuo da puca, to me stoje. A nek tam 260, tak nešto. Znači dolje, iza nas. Dolje, tu, northwest, ono, George Paul. A sam puca, kojiš ne znam kaj gađa, ali puca. Još ni ne vidim ga, ali puca. Ja se iskreno čudim što nismo. Ne, biti tu, Jan, nokačite li. Da treba kome vertikal? Ma. Na. A nisam ne znao da smo uzvan. A čujem pucaj me, da, prigušeni su. A ni ne vidim ih. Boy. Mislim, naravno, ne vidim ih ako su prigušteni. Ako još lik sam puca, ali... To sam ja nešto. Kukoš ima 36 ljudi. Užda ti idem tripaš malo. Na 200 je ulaz, spawn. Pazite da ne bi nestao. Zipa ovaj glik. Možda L'Hopital. Što še je fake? Hvala na novom original. Hvala na remindu. Zvali su ga Tin the Joke Master. Svi mu uspili kad ga vide. Joke Master 2.0. Daju mu svoje novce ono za ručak zašto misle da je Tin legenda. Daju mu svoje novce za ručak. Što še te video, još tebi brodo on. Jel tebi salo? Ajmo malo se prodavi kod išu s tim. Nije brodo, nije mi brodo, Šoša. Šoša salo, ali mi bica života. Ajoj. Isuse Bože, nije mi dobro sad isto. Hashtag S. Drugi B. Bench. A, vidim lika na 300. Al skoro ziza na obali. A vidim ja. Kaška je bilo da se spalim u glavu sada. A niš, ja je pokupio emot njega i pobjedao i big game. Leđa. Kaj leđa, kaj? Neko pusti. Da, leđa. Vidi ga. Di? Rezam smo. Je, ravno ispred Šoša. Salt. Vidim. Tu je na 150. Da, vidim ga. Headshot je dobio. Makni auto! Kak da ga makni? Mater, ne. Tak me zona pogodi, ja ću se tak smije. Neću se smije plakat ću, ali dobro. Ti ga vidiš? Jedan kod kamena, 200. 202 kamena. Reloadam. A vidim pojera, vidim ga, vidio sam ga kako trči. Evo ga. Evo trči. O ne. Wow, kurac! Lopo mi je auto. Idite tam gdje je propalo. Zato što neće valjda dva put na isto mjesto pa. Bravo Šoša, jebem te, tulava je. Pa valjda, šta da znam.
Ajme, boj se. Jel gotovo? Uš, iza mene je bol. Ajde, finito. Finito je, finito je. Ne vidim ih. Ko mi uzok je u sad? Opet me puca lik od nekud. A vidim ga jebote, ali ne rem ga nacirat. Di? A ovak tu ne, ne ovi nema. Dole, nego od daleka. Čekaj, ja oboje, auto i buggy su blokali. Oh! Di je, di je? Ne znam. Pa si me jebu pičku. Joj, ću iz ono, ne. O, kaj? Ja ne vidim otkud. Da, ja ga vidim. Di? Tu kod drva je taj, pogodio me. Ne, ja ću umrt, tako mi nek sam poslu uzu metke. Što što, moramo pušat dolje. A da, valj. A, vidim jednog. Di? Prema mi tu kod drva je taj. Ja otrči prema meni. Kill. A sad se ga pogodio dva put, ona kak nije fair downan. Tu je negdje ispred mene, frajer. Kaj nije ispod ovog drveta, malo više desno. Eto, drvo. Desno još da. Malo. Eto, to je jedan drvo. Da, ja brijem da je. Ops. Maj se ja pušam dolje. Puše. Ne, to je martelik bio. Da. Ti sam prvi pogodio krejt, ono išto još. Ne vidim ništa. A tu je frajer iz ovog drveta zadnji put bio di ja sa gojam. Ne znam di bi mogao tići frajer. Evo ga, evo ga puša prema meni. A, vidim. Naš je. Di, ko je, ko je? Kill. To je to. Ako neko od njih ima karst, gotovi su. Ja hoću gun neki, ono, ja ništa. Svi mrtvi? Da. E, lik, nije dolje lik, kod kuća, kod auta. Ja znam da ga ne vidim, u tome stvar. Ja sam bio ubio tu jednog, evo ga, pored drveta. Tu su dvojica mrtva. K'o da pored mene? Ja? Jemo? Pa nemaš me čut više. Da. Daj mi nešto za... Ne, to je motor i auto. Neki first aid za svaki slučaj. Ja ti šeš od dva. To jest ja ti, čekaj malo. Ne, fuck, ne. Nemoj mi, nemoj mi uzeti sva četiri. Nećeš, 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 nećeš. Idem dovoljno. Ja ti dva. To jest, dovoljno sam ti dao sad. Paš pen. Jem pen. Tin, koliko dobiš para u tom Doomsdayu? Nemam pojma, nemam pojma. Čekaj malo, DP je moj. Dobro. Ček ti imaš M-ku ili nemaš? Ne, uzda sam ovak izu. A ću ja uzda. Evo še extended za snipe. Mislim, ne, nemoj snipe. Ne treba. DNK ima, dečko. Zona, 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 rafal. Znam, znam, znam. Ajmo, idemo, idemo, idemo. Close smo. Ja idem krivi, krivi smjer, bok te. O bože, dragi. O bože. Mislim da su na healu, frajere, nisam siguran, ja ću ići rađe prema gore. Evo da, na healu, na healu, na healu. Da prema meni. Ona ti ti od njega. A vidim, evo, ne, ne znaš ih je! Prašta, clear me. Sang, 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 sang. Ne, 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 moraš još se tamo gdje jesi. Cool. Dva kila. To su svi, ja mislim. Pušio je do sada, da. Ja moram u zonu ići. Kaj ima? Kuras nije bio, sam stajat, nastavljaj da ih upucite. Dostao sam dva kila pobrao na njima. Koliko su loši. Da ima možda, a nema ništa kaj mi treba. Moram u zonu, moram u zonu, moram u zonu. Ček da im još, ne, moram u zonu. Ja 12 boostova. Koliko vi imate?
8. Ovo je dači. Ma dobro, nema mi sad pusta ima. Ča poginut? Hilaj se. Neću poginut. Neću poginut, dobro si. Dobar si ti, dečak. Zašto bi ti poginuo, bok te... Znaš, ovak sam se na spama po njima sa brstom, jebote. E, ova ta čanka, ovaj DP je super. Kao, meni je super, stvarno. Pa jebena je puška. Bacim ti boosta, ček. Hvala. Na vašoj strani je ova. Još je sutra niste, Jim, jel? Ništa, ništa. Ajmo nekak zauzet neku poziciju, ne znam. Da. Jesmo tu zoni. Ego je drop tu pada, možemo ga koristiti ko bait. E, pojeri, pojeri, pojeri! Di? Da mi kažeš di? Di ja gađam kod woodropa, kod woodropa! 275, 275. 275. Ja ne vidim looter, koji više. Nokan! Bijelo, crno vam je. Vidio sam. Crno ti ovaj. Meni je odavde pozicija sjebana. Kod dropa da, baš. Da, vidim nokanog lika, ali dobro. Mrtav, mrtav. Dobro, da, ali nije drugi lik. Tam ne ide, mora biti toj okolici. Prilično je velika krug još. Imate svi skopove, ali? Da, 4 time. 4, 2 i red. I što još i 8 time. Ček, 2 i red, ili šta? 4, aha, ja imam 8 i 4. 2 i red. Da, okej, okay, ček. Možda je iza još uvijek. A možda, koje možemo polako... Ajmo ne svi gledat to... Da, samo gledaj okolo, što više. Možda kod kuće još. Zona ih puša. Ne može biti iza nas na planini, mislim... Gledajte, kuće puša iza. Ne može biti manje. Nemoguće. Može sam desno tu biti. Meni još uvijek smrdi taj loot. Crate. Da, isti. Aj, hoćemo muvat, aj. E, zona se tako dobro hitala. Čekaj, sajte. A znam da ćete vidjeti ovo. Ne imam osjećaj takav. Ne, mi je spojila sve, ja. Well, to je Star Wars. To vam je tu negdje gore iz ovog drveć. E, brdo! Brdo pokraj auta ti je, frajer. 300! Jer je? Da, 300. Čekaj. 300. Evo ih. Koli? A, kuće. Kako može li kaš... Koje kuće? On je tamo 250. Tam ne je stavio bljesak. Kako neko još čovjek može biti tamo? Brinda je na kompovnu. Evo, trče van! Da ih vidite vani! Ne. Još li vidiš? Nauk sam ga. Kill. Da, meni je pogodio neko još. On ne znam otkud. Zipa iz ona. Kako ćemo mi pušat sad zonu? Lijepo ko zonu drvače. Evo kod kuće, hospital, kod kontejnera. Iza kontejnera. Plavok. Trebam pomoć na krovu hospitala. Kod stubišta. A wow, znaš di je to? Znam di je. Kod kontejnera, plavok, gdje smo bujnog frajera, jedan. Ej, kod ovoga. Kod tamo, kod dva ova skladišta, kaj su već? Ajmo za stoj heal ovdje, čujete, ajmo za stoj heal. Aj. Kaj je s ovom kod kuće? To je s desno. Da. Magnus, komandar. Tamo do one kuće, negdje. Kaj, iza nas! A, svugdje. Da. Vidim. Marcel. Gdje će Marcela sluša? Marcel, moraš odmah u zonu, dobro? Da. Baš ja. I iza nas je frajer jebeni, ja brijem. Tu su kakavena, tu 40. Još jedan šoša. Di? Drvo, desno vidiš ga. Noku sam ga, dobro je. Ne. Trče dalje. Kod kod mene gađaju? Di su? Uzijem first aid, ako mi je neko noka sad ja ću biti tak selfie. Jan je tu, ispred nas, 35.
Znam. Mat, ne, baš se, tu je, iza kamena. Otkud me nokolik, ne. Marco, Marco, pohlevaj. Ne, ne, pa ne vidim. Ispred ja nas, nizam. Doslovno. Kaj? A vidim ga, vidim ga. Ja nje u zoni umre. Bila. A kaj? To je kod kamena, kod kamena, 300. Vidim ga, Brenda je tamo kod baza onih. Kurčeva, sa desne strane. Kod one desne. Šmedić. Možda dođem. Aj, čekaj, nokan, dišem ti. Iza kamena, nokan, frajer. Ne, dolazam, pazi! Di ćeš ti, alo? Aj. Jebe. O, tu je frajer, tu je frajer! Di? Sam se, digni. Ne mogu te dić, Šoša. Možeš. Evo ga, da. Ne vidim otkud gađa frajer. A rekao sam da je iz fucking hangara. Marcel. A, kod kamena je isto jedan. Marcel! Gotovo je. Jesi retardiran? Jesi retardiran, dosta. Kaj je gotovo? Što je gotovo? Pa kaj da radim? Pa... Di je sad? Tu sam. A di je on? Tamo su ispred, samo me diži, diži me. Siguran? Da! Zona će nas jebat. A jak me digne zona? Igra ovaj game! Uvijek se rešio i živim. Gotov sam. Smo umrli svi. To je frajer. Ispred mene. A mene se. Od mene. Jebaj ga, vidiš ga. Jer je? Nije. Ovo sam spektam. Pa ja sam jedini živ. Odi na stream. Okej. Ah, fuck. Ono kad ima dva dislike. A ti je taj sa jebom? Daj ti šuti, ne bi ta glasan, no. Ja moraš ovaj menedžat... Evo ih. Mogu li me dić, ti mogu li me dić? Nisam te mogu dić, Šoša. Mogu si me dić. Treba si se stati iza mene. Treba si se stati iza mene, onak, doslovno mene bi ubil, ne bi tebe. Mrtave. Maca, zona ti je super. Ostani ovako kisim. Pa znam, samo šuti. A vidi ga. Kaj kurac je to? Otkud je taj AVM? Znači jedan ti je tu, jedan ti je s desne. Pusti ti ovi gore. Pazi AVM, Marcel. Otkud? Sleđa, desno, ja mislim. Nemoguće! Valjda desno negdje leži u travi, ono. Evo ti ga, tam vidiš u drugi. Da, puži. Deraš me jebat. Ležo je frajer sa M24, kaj si ti normalan? A pa koji? To ti je gotov game, ona. Ajmo još, meni se igra. Ovaj novi. 5 killova jebenih. Dobre. Ja gledam killke. Čudi me kak te ubio liko. Kad ti leđiš sa M24 nema ti uopće recoil gun. No da. Da. Tak ti isto i sa DP ovaj shit. Jel ima ovaj? Istina. Jesam ja. Imao ne kupio touchman dolje. Jesam ja radio? I zašto mi ne radi ready? Ready je, samo stisni ready. A ne znam, jesam ja radio sada? Ne. Samo ga prestani spamat ovako. An error occurred. Kako da refreshem? Ja neću više, ljudi. Stvarno ideš? Ja. Ma da, ne znam se više, bog te iscrpio. Ma neću, ovaj. Ne onda. A daj, ajde, Šoša, bog te. A dobro. Dobra, imam još malo duo, ono. Ne da mi se onda duo, sorry. Ovako je ispalo sve. A kako se ne da, ej? Kako si ti fegit, ono, ja ne vjerujem. Fegit. Baš ovo. Ma daj, šuti.
Ja mi baš govorit. Takve tre igre, ovo kaj... Sam te puca neko, ne znaš otkud on. Meni pričaš, znači, on je frajer tamo, ješ i dolje, puca mi u zemlju cijelo vrijeme, ono, koji kurac? Kaj se će... Treba sam se povući, healat. I onda ga optiš gađat.